Momci, kao da je Lazar znao da, da ste mi potrebni sva četvorica. Svi ste mi dali golove? Da, da. A? Da. Ajmo, 1-0 ti, centar, šut, bravo. Čekaj, daješ često golove ili... Ha, dešava se. Dešava se? Dešava se da uđe ta jedna. Aj malo nešto o sebi. Gde si? Bio si u Partizanu? Da, bio sam u Partizanu, posle sam bio godinu i po dana u Radničkom iz Kragujevca. Sad sam evo stigao ovde. Gde si rođen? U Lebane. Lebane? Cvele tamo, znaš Cvele, to je Matorok. Igrao je ovde u Pirotu. Ne. Dobro. Jesi razmišljao nekad, odnosno šta ti palo na pamet kad si krenuo za Pirot? Znaš gde dolaziš? Znam. Znao si? Da. Jurimo prvo mesto. Da, napadamo prvu ligu. Zdravlje Boga, biti sve to kako treba. Dobro, jesi zadovoljan? Jesam, uslovi su super. Grad? Za trening, super. Za devojke neću te pitam, pogotovo tebe. Da. Ti je ovako lepuškast. Čekaj, ti si odakle? Isto iz Lebana. Iz Lebana? Bošnjace. Lebanci, bro, šta je vam? Dobro, odakle u Pirotu? Pa, ko te zvao? Ko te našao? Pa, znam se sa trenerom. Sarađivali smo u OFK Beograd. A, bio si u OFK, da. On je bio tamo, meni trener. Je li ovde okej? Da, sve super. Sve je dobro? Da. Trening je dobri? Sve. U gradu sve dobro? Sve. Sve u full. Čekaj, još samo prvo mesto? Naravno. Sigurno? 100%. Ajde. Ti si došao da daješ golove? Pa da, evo prvi. Nadam se da je prvi od mnogih. Je li tako? Da, nadam se. Dobro. Samo mi ti reci još da si iz Lebana pa da... Nisam, ja sam iz Kruševca, igrao sam u Napretku i u Trajalu i evo sad treći klub Pirot Radnički. Pa neko si u Napretku? Da, u Napretku, oni su u školi pa sad ga otišu u Trajal, iz Kruševca isto i... U Napretku nekada davno su igrali Piroćanci, Stojanović, Pejičić, Šeki kad im je bio trener. Sad vi Kruševljani dolazite ovdje? Sad mi kod vas dolazimo. Sad da. Promijenila se vremena. Dobro, zadužen si za golove. Od malena? Od malena. Bilo je i više golova, ali dobro, sad polako pa... Dobro, otvorio si. Da. Otvorio si. Da je krenulo. Tebi sve dobro? Odlično, fantastično. I grad i momci su me super prihvatili, sve odlično. E tako? Da. Devojke također te prihvatili. Ne, devojke. Pa nemaš vremena, a imaš. To mene interesuje. Čuti da ne čuti, je li tako? I sledi najveće povećanje zimskog prelaznog roka. Je li tako? Aleksa. A, najveće, Aleksa. Aleksa? Čekaj, oni ste bili zajedno u OFK? Da, jesu tu da znate? Znamo se vrlo dobro. Aleksa, ja se znam dobro s njegovim Ćaletom. I on je Leskovčanin, kao i on, ali imam utisak da obojica, a i ja treći, smatramo da se Aleksa vratio kući. E, znate to? Da, ovdje je bio ovdje. Imamo isto mišljenje. On se zamjerio tamo nekim glavnim igračima i što je bilo dobro. Dobro se vratio. Hvala. Čak i dao si konačno gol, vidim, mučio si pre toga. Posle je mnogo šansi ušla i jedna, nadam se da neće više budu promašene šanse nego samo gole. A znaš kako, kad se futboleri to vože iza njega, nalaze u šansi, to je pola gola, to je dobro. To je dobro. To je onaj nos, jel tako? Nos za gol. Da. Dobro, napreduješ, sve okej? Naravno, sve super posle povrede. Ne smem da te pitam za povredu, daleko bilo? Bilo i prošlo, ali sad je sve kako treba. Čekaj, s kim si ti cimer ovde od njih? Niko od njih. Dva golmana i Aleksa Petrović. Dva golmana, odlično, napreduješ. Zbog toga i ne daje golove. A? Zbog toga i ne daje golove. Dobro, momci, vidimo se, hvala vam. Vidimo se, hvala. Sve okej, čestitam, svako dobro.